Da, televizija Bor danas obeležava 30 godina postojanja i rada i praktično na današnji dan počelo je emitovanje televizijskog programa. Koliko ulažemo u radio opremu, naravno kako odolevamo izazovima i kakvi su planovi, pitamo glavnog i odgovornog urednika radio televizije Bor, Danijelu Novović. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, Marija, i tebi i našim gledalcima. Evo, najprije čestitke svim zaposlenima, naravno, povodom ovog velikog i značajnog jubileja, ali pre svega menadžmentu koji je na visini svog zadatka i koji je i najviše zaslužan za poziciju televizije Bor koju ona danas ima u medijskom prostoru. Pa, hvala, Marija. Naravno, ja se pridružujem čestitkama. Mi novinari retko volimo da pričamo o sebi i o svojoj profesiji, nekako time se najmanje bavimo jer uvek mislimo da postoje mnogo važnije i aktuelnije teme, ali maj mesec je nekako u znaku novinarstva. 3. maja se obeležava Svetski dan slobode medija. Naša televizija 10. maja obeležava svoj dan, a ovaj danas je poseban zato što je to 30. rođendan i jeste značajna brojka s obzirom na trenutnu situaciju u medijima. U stvari ona nije trenutna, ona traje već godinama unazad, a vrlo je teška i za novinarstvo je jedna konstantna borba i uopšte za medije da se opstane, da se bude profesionalan na nivou zadatka onog što je i naša uloga, a to je da informišemo objektivno u skladu sa standardima profesija. Mi tu tradiciju i praksu starih kolega čuvamo i jesmo najstariji mediji u ovom prostoru. Televizijsko novinarstvo datira od 79. godine u Boru i mi smo jedno od prvih dopisništva Televizije Beograd tada u Srbiji. 88. godine je otvoren prvi televizijski studio, a 93. godine je televizija počela da emituje svoj program. Nažalost, proteklih godina, naročito 2015. 2016. ugasili su se mnogi mediji, tako da smo mi zaista mediji sa tradicijom, sa jednim renomeom i imenom koje traje i koje se poštuje ne samo u našem gradu i šire, već i među kolegama, što nam posebno znači. E sada, kažemo, maj je nekako mesec naš novinara zbog tih nekih važnih datuma koji se obeležavaju i tada nekako i dođemo zaista u centar pažnje. Obično nas komentarišu, mi smo ono što se gleda, što se vidi, pa naravno kao tako privlači pažnju i nešto možda i smeta, ali smo uvek otvoreni za kritike, za dobre ideje, radimo na sebi i zaista svaka kritika dobro dođe i znači da razmislimo o tome gde smo, šta smo, da li smo na pravom putu, da li negde grešimo i šta treba da ispravimo. A ono što je, eto, meni danas posebno drago, što sam zaista posebno srećna, ono što se vidi, vidi se na našem ekranu. To su novine neke u maju koje smo pripremili, a tek predstavljamo. Jeste, i iza toga stoji zaista jedan veliki trud i rad. Mi smo promenili naš vizualni identitet i nadalje ćemo raditi na tome. Ima tu puno posla i to je zaista jedan obiman rad koji zahteva i velika ulaganja i ljudska i naravno i finansijska da bi se sve to završilo. Mi smo prošle godine imali jedan konkurs koji bi objavljen javno. Mogli su da se jave ljudi sa novim idejama koji su želeli da daju svoj doprinos, eto, radu naše medijske kuće, da ona izgleda malo drugačije. Javio nam se, među njima je i naš Boranin, Miloš Milenković. Ovo je njegovo delo, njegova ideja je realizacija i zahvaljujem vam se ovom prilikom i na pomoći koju nam je pružio u proteklom periodu da bi se sve ovo odradilo i da bi to tako izgledalo. Logo smo pustili od pre nekoliko dana, a danas ćemo zvanično početi sa novim špicama u informativnim emisijama, Dnevniku i Vestima. I naravno promenili smo i grafiku i to je, eto, ono što se vidi. Ono što se ne vidi, a što je iza kamera, a to jesu te kamere. Da, šta se vidi? U proteklom periodu modernizovali smo se što se tiče opreme. Uskoro prelazimo na emitovanje programa u HD rezoluciji. Reći će mnogi, pa mnoge televizije već odavno emituju program na taj način, ali verujte, u
medijima je vrlo teška situacija, nije lako dostići te standarde koje nameće profesija i nova tehnologija. Mi smo još uvek s jedne strane velika, s druge strane mala televizija s obzirom na to kakvih medija ima i koje mogućnosti oni imaju za emitovanje programa, ali se uvek trudimo da pratimo sve te novine i sve to što se danas nameće u tom našem svetu, jer smo i povezani i sa informacionim tehnologijama, moramo tome da se prilagođavamo, a naravno i svim ovim novinama u toj tehnologiji današnjoj i digitalizaciji. Ono što bih još rekla, da, nabavljena je ta nova oprema. Mi ovaj 30. rođendan dočekujemo kao jedna stabilna firma koja uspešno posluje, na vreme izmiruje sve svoje obaveze. Trudimo se naravno i da radnici budu zadovoljni, radi se na tome koliko je god u mogućnosti da se povećavaju plate. Ja moram da kažem da televizija Bor je po proseku zarada iznad svih regionalnih i lokalnih medija u Srbiji. Naravno da je situacija loša i da mi nismo u mogućnosti, kao što su sada povećavane plate u javnom sektoru, mi smo privatni mediji. Ali, naravno, uvek radi se na tome da se poveća i standard novinara, jer što je i veći standard, da kažemo, možda i naša profesija malo se podiže na neki veći nivo, ali bitno je i vrlo je važno, to moram da istaknem, decenijska saradnja sa opštinom, sada već gradom Borom, jer zaista u današnjoj situaciji bez njihove pomoći i te partnerske saradnje teško da bismo mi kao mediji opstali. Mi danas zapošljavamo 15 radnika, uz to imamo i svoje dopisnike, 4 honorarna saradnika dopisnika. Konkursi idu nekim svojim tokom, nije to najbolji, nije to onako kako se očekivalo i ja verujem da će se nešto narednih godina promeniti. Na tom polju to nije više udaljilo se od te prvobitne zamisli i tog finansiranja medija. Uglavnom konkurišu mediji iz Beograda i sa strane, tako da ljudi na lokalu, novinarske kuće na lokalu, teško mogu da dođu do nekog novca koji može da zadovolji njihovo funkcionisanje, u stvari svakodnevno bez problema. I tako da je najvažnija sada ta saradnja, naravno, sa gradom Borom, ali i sa svim drugim partnerima i velikim kompanijama koje posluju na području našeg grada. Da, evo ja moram da iskoristim priliku da pojasnimo negde. Pomenula si ulaganja i sve je to negde u zavisnosti od toga ko koliko može. Građani, naša publika, gledaoci ne znaju zapravo da postoji razlika između nacionalnih, lokalnih i regionalnih televizija i da smo mi jedna regionalna televizija koja zaista pokriva i širi prostor. Naravno, vidimo se i u inostranstvu i šire. Ono što je takođe bitno reći jeste da televizija Bor nije negde javni servis građana, privatizovan medij koji radi u interesu i grada i javnosti i zaista ulažemo svoj maksimum da svi budu blagovremeno i istinito informisani o dešavanju. Upravo tako. Izgubila se i ta granica između tih regionalnih i lokalnih medija, ali ipak postoji u visini iznosa koji se plaća za emitovanje programa. Iako smo u proteklom periodu ukazivali na to nadležnim institucijama, pre svega REM-u, nismo dobili neku povratnu informaciju i nije ta naša ideja možda uzeta u obzir, ali područje pokrivenosti je sada tako nakon ove digitalizacije da smo svi vidljivi i da možemo da pratimo koliko već više stotina, više od 300 kanala u svakom paketu ovaj televizijskom postoji. Ali moramo da budemo svesni, ja sam subjektivna i smatram da naš medij se ističe u tom medijskom polju u odnosu na ostale i što se tiče ponude programa i svega drugog. I žao mi je što
nosioci nekih, u stvari nosioci vlasti u svim opštinama i gradovima u našem regionu, Borskom i Zaječarskom okrugu, to ne prepoznaju. Smatram da bi možda trebali da se udruže i da nas zajednički podrže u tome da imaju jednu najjaču televiziju na ovom prostoru koja je profesionalna, objektivna, nepristrasna. Mi jesmo hroničar vremena, to smo od uvek bili, mi imamo bogatu arhivu, bakar filma koju nema zaista ni jedna televizija i ono što kod nas može da se vidi iz tog nekog perioda od 60-ih pa do 90-ih godina i pre svega se odnosi na razvoj privrede i ekonomije ovog kraja, ali smo zabeležili mnoge društvene važne događaje i sve je to sačuvano, tako da postoje neke vrednosti koje trebaju da se čuvaju, naročito u današnjem sistemu vrednosti kada smo vrlo malo svesni svih tih stvari, kada se nameću i događaje i ljudi koji ne zaslužuju pažnju u medijima, koji ni svojim kvalitetima nisu osobe koje trebaju da budu i uzor današnjim generacijama i ono što treba da se podrži kada je prisutna tabloidizacija i estradizacija svega u društvu. Kod nas toga nema. Ja sam sigurna da gledalci to vide i da to znaju. I takođe i za sve naše gledalce, Borane, pre svega, i ovaj današnji datum izuzetno bitan, jer opet kažem, jedini medij koji opstaje toliko dugo. Mnogi gradovi i opštine, pre svega u našem okruženju, su davno izgubili medije i oni dobro znaju koliko je teško kada ne možete da dobijete pravovremene informacije o dešavanjima u gradu iz svih oblasti, naravno, društvenog života. Mi smo mediji koji to nudi i jedini medij koji ima i jutarnji program gde se plasiraju informacije iz celog regiona. Da. Zaista je teško u današnje vreme opstati sa ovakvim informacijama i može se reći nepoštovanjem tog nekog kodeksa u novinarstvu, i kada je reč o izveštavanju, naravno, ali mi se zaista trudimo svi zajedno i negde menadžment upravo organizuje program tako da bude primeren svim uzrastima i svim generacijama. Naravno. Pa ja moram da kažem, direktor preduzeća Vlada Novović je ovde već 13 godina. Ja sam glavni urednik 10 godina. Prošli smo i taj period kada je Šrif bio javno preduzeće, sada je to privatizowana firma. Principi poslovanja su naravno dosta drugačiji. Kao javno preduzeće vi ste mogli, kao i tada, kroz subvencije i pomoć grada da zatražite i da se nabavi nova oprema, da se plate komunalije, šta god i kako god je to tada bilo potreba, to je bilo lako, samo nešto tražimo i dobijamo, a mi sada moramo da se borimo. I ovo je konstantna borba za novac, za opstanak, jer ajde kada govorimo, pričamo o novcu, ali jeste zaista to sada bitno za naš dalji rad i razvoj uopšte firme. Troškovi su veliki, televizija je ozbiljan medij, tako da u suštini, eto, ajde, najvažnije je ta dobra saradnja, uspostavljanje kontakta. Direktor je dobar menadžer, to je pokazao u proteklom periodu, jer i najveće zasluge, naravno, su njegove što se tiče opstanka firme, ali svakako, evo, zahvalit ću se i svim našim zaposlenima. Često mi zameraju da nekako ne hvalim rad, a u suštini nije tako, jer je posao naš dinamičan, uvek se nešto dešava, malo je sada ljudi ostalo, malo je televizijskih ekipa, malo je novinara i nekako uvek pričamo o tim dnevnim stvarima, a nemamo vremena da pričamo o sebi, da analiziramo na neki način taj naš rad. Ja se sada svima zahvaljujem, naravno, i za trud, i za požrtvovanje, i za predanost poslu. Mi smo dosta i promenili našu ekipu ljudi koja radi. Zaposlili smo i mlade ljude u realizaciji i tehnici od kojih očekujemo nove ideje, da budu kreativni i da daju svoj doprinos da se ova televizija menja i na bolje, i evo, i vizuelno.
A naravno na nama novinarima je da budemo profesionalni kao što smo bili i do sada. Televizija, mediji su konstantna edukacija. Radimo na tome i tako će biti i nadalje. Verujemo da će naravno oni dati svoj maksimum i da će se vremenom sve to pokazati u pravom svetlu. Ono što možemo evo na kraju razgovora da kažemo i da poručimo gledaocima šta oni mogu da očekuju. Pa evo, ja bih samo još nešto dodala, da ne bude, mi sada nismo pričali o nekom istorijatu i razvoju televizije. Mnogo je ljudi dalo tu svoj doprinos i prošlo kroz ovu medijsku kuću, da ne bude da smo mi njih zaboravili i da ih nismo spomenuli, ali novinarstvo je izuzetno sujetna profesija, a sada da nabrajamo neke, da neke izostavimo, loše bi se shvatilo, tako da ja nikoga neću sada da izdvajam i da pominjem. Naravno, poštuju se sve bivše kolege koje su radile i naravno da ih se sećamo i spominjemo ih, ali evo, medijski sada u javnom prostoru neću sada da izdvajam nikoga posebno, neću moći svih da se setim. Naravno da je mnogo ljudi prošlo kroz ovu medijsku kuću, a uvredit će se, ali eto, pozdravljamo i njih i hvalim na svemu što su radili i što su nam ostavili, a na nama je da to čuvamo i nadalje. A što se tiče gledalaca, pa mi nastavljamo da radimo kao što smo radili do sada. Mi smo komercijalni mediji, promenili smo eto i našu uređivačku politiku, naš pristup i izboru programa. Informativa je ono što je kod nas najvažnije. Tu očekujemo najveću gledanost i ne da očekujemo, imamo i potvrde od agencije koje su se bavili istraživanjem da više od 60% Borana gleda dnevnik televizije Bora, tako da je to glavna emisija i glavni medij gde se većina građana informiše. Svaka čast naravno svim ostalim medijima i kolegama našim u gradu. Mi ćemo nastaviti da razvijamo taj informativni program, da pokušavamo koliko smo u mogućnosti da se bavimo istraživačkim novinarstvom, da postavljamo pitanja u ime naših gledalaca i da tražimo odgovore, a također nabavljat ćemo i nadalje filmski i serijski program kao što smo to činili i do sada. Da. Hvala puno na razgovoru. Još jednom čestitke. Meni toliko ostaje još da kažem. Hvala Marija i srećan rođendan televizije svima i gledalcima i nama zaposlenima. Tako je.